Hoću da kažem da imamo jednu sjajnu priliku danas da podržimo jučerašnji dan, da nekako se osvrnemo oko sebe, da evo i kroz ovaj razgovor sa Živojinom i kroz učenje svakodnevno da budemo malo bolji. Tako je, morali smo mi da budemo mnogo bolji, ja da ti kažemo i bolje. Ne ti i ja, nego generalno. Da, Lazar i Verica Sretenović su nam gosti u studiju. Juče je bio jedan jako lep dan koji smo posvetili jedni drugima. Da se mi tu ne vidimo, ne prepoznajemo ponekad, a ustali samo zato što nešto brzo živimo, pa ustali ne stignemo da se bavimo. Ono što hoće da kaže, moj gost je napisao jednu knjigu pesama. On će da pročita. Neće, on ima svoju koju će da pročita. Pusti me, a ja sam našao svoju koju ja hoću da pročitam. I evo, bit će ti baš simptomatično zašto sam baš ovu izdala. Pa možeš ako hoćeš, mada mogu i sam da čitam pesme, ali ajte. E ovako, zamisli koju sam ja pesmu izabrao Lazarovu, a tiče se mene. Slušaj, Gago, kad bih pevač bio, aha, vidiš, nisam je našao bez veze. Tata peva, brat gitaru svira, ja bih želeo da pevam. Ali svi kažu da sluha nemam. Ista situacija. Pa šta da radim? Da dremam. Ne, to ne može tako. Slušajte dok pevam, jer ja to najviše volim. I baš mi nije žao što vam nije lako. Crc! To je ta pesma. A jest tvoja. E, jeste. Ovo je moja pesma. A moj gost je Lazar Sretenović i naš gost i njegova majka. Svaka ti čast što si napisao ovu pesmu. Nisi ni znao koliko će da mi znači. Sve što su mi rekli, ja sam ih sad s ovom pesmom rasterao. Kako ste, jeste dobro? Dobro, hvala. Hvala vam što ste došli. Baš nam je čast i mnogo smo srećni da možemo delićem i mi da budemo učesnici u osvešćivanju, u ohrabrivanju, u podcrtavanju tema koje su važne. I, nažalost, važne su od nedavno, pre samo... Koliko Lazar sad ima godina? 31. Da. Da, 31. Ali eto, pre 31, ali imali smo priču i juče o mlađoj majci koja je u trudnoći i pre porođaja, koja je savjetovano nešto drugo, jer nismo, puno nismo znali, nisu bili uvučeni u naše društvo, nisu bili deo nas, nisu bili gledani na način na koji treba da ih gledamo. I zato vam hvala, zato volimo da budemo i mi deo ove priče. Kako ste danas? Danas? Nakon svega što ste prošli, a nije vam bio lak put? Jeste, nije mi bilo lako. Ja bih samo željela da kažem, znači, prvi moj kontakt sa osobom sa Downovim sindromom je moje dete. Što je najčešće tamo? Da. Ja pri toga nikad nisam ni vidjela. Možda sam vidjela, ali nisam obratila pažnju i nisam znala da je to to. Znači, ali sad živim sa njim i jako sam srećna i ponosna što je Laza baš moj sin. Naravno. Niste znali o trudnoći? Ne, nisam uredno vođena trudnoća, ništa. Sve je bilo okej. Tek nakon porođaja sam saznala da Laza ima Downov sindrom. Dobro, to je sigurno bio udarac i strah i mogu zamisliti kroz šta majka prođe i prolazi celog života te strahove. Tada, u to vreme, znači... Moj prvi kontakt i moje prvo saznanje, znala sam nešto onako da to je neki genetski poremećaj, ali ništa više. I pošto je Laza ostao na praćenje na dečjem odelenju, ja sam iz porodilišta otišla u gradsku biblioteku da vidim šta je to. Mislim, pored lekara koji su vam rekli, pa možda jeste, ali čekamo kariotip, vidjet ćemo, pratit ćemo. To je bilo sve nešto što sam ja znala. Znači, u gradskoj biblioteci nalazim literaturu koja je iz 60. neke tada, gde su oni na nivou imbecila. Strašno. Ali, mislim, sve se menja i to se menja i, hvala Bogu, Laza je dobar i vidim da su sve mlađe generacije, ili oni se još uvek rađaju i, hvala Bogu, oni nam pokazuju koliko je svet jednostavno. Koliko god je nama to teško, u stvari, sve je lako. A kako je tebi, Lazare, sa nama i među nama? Kako se ti osjećaš među nama? Pa, predivno, stvarno predivno. Odlično, eto, volim i da pravim neke emisije tako. Super. Koje bi ja bio i srećan i popularan. Tako je. I da me se ovo svijet ovdje i gledam. I tako. Pišeš pesme, otkud to? Jeste, pišem pesme. Pa pesme su baš ono...
kad bi pevač bio. Posećemo mi, sad ćemo mi sa Lazarom. Ona mi je centralni gost ovde. Lazare, prvo da ti kažem nešto. Ne samo da budeš popularan, nego dolaze nam razni pesnici ovde u emisiju. Ja ću ti vratiti u tvoju knjigu. Ali skoro da nisam video da neko preciznije tako pesnički opiše jednu situaciju. Ne znam u kojoj si ti situaciji bio kad je pevanje bilo. Zašto si napisao tu pesmu o pevanju? Pa nekako, kad sam počeo da pišem, 2015. sam počeo da pišem i radujem se svakom pisanju. Svakom pisanju, da ti kažem, kao da si za mene napisao tu pesmu. Ja tačno osjećam istu situaciju i oni me stalno sputavaju, nećeš da pevaš, ne znaš da pevaš, ja kažem, kako ima veze, hoću da me čujete, pa čekaj ako vam bude teško. Kad je Lazar počeo da piše pesme? Lazar je počeo da piše pesme kad je napokon prihvatio da ne može da peva. Da. Znači, to je put za mene. Jeste. Dobro. Ali, mislim, prihvatio, nego kao složio se, on i dalje. Znači, on je bio... I njemu je obsesija da peva i da nastupa da bude viđen. I kada smo na kraju rekli, ali sine, možeš da pevaš za sebe, ali ne možeš da nastupaš, ne možeš da zabavljaš ti publiku sa svojim pevanjima. Rekao, ali šta ja da radim? Ja hoću da budem viđen. Pa možeš da pišeš pesme. Eto. Mislim, ono, i onda je rekao, a kako da pišem pesme? Pa smo rekli, da bi pisao pesme, to nam je neka strategija u tom trenutku. Da bi pisao pesme, moraš opet puno da čitaš, pa da se lepo izražavaš i sve. I onda je on rekao, hoću ja to da radim. I onda smo počeli opet da kupujemo neke knjigice gdje on počeo da čita, pa onako pitanja da odgovore ispod, da prepričava svojim rečima i tako da Lazar uvijek svakog dana sa tim se bavi, čita, zapisuje i onda sklopimo tako neku pesmicu. Nemojte da minimizirate, stvarno, ja znam da ga puno volite, ali ozbiljno, evo ja sam pročitao sad par nekih pesama, to je toliko jednostavno, suštinski, dobro ispisano, da Lazar je svaka ti čast. Ne znam koliko si brzo naučio, ja ću danas da počnem sljedeće godine kad se vidimo da vidimo gde sam ja stigao. Šta ćeš da počneš? Da pišem neke pesme. Ja, vidi, ne verujem, ali pusti ti nju. Lazare, koju si pesmu izabrao, ali ima neka tvoja? Pa ima jedna moja omiljena koju jako volim. Da. Ja mogu da je pročitam. Može, naravno. Molim te. Naravno. Maleni svet. Maleni svet i sunce razgovaraju. Svet sunce zove. Hej ti gore, raširi zrake svoje. Sunce se smeši i sveću toplotu pruža, da maleni svet postane prelepa ruža. Bravo. Daj mi ruku. Svaka čast. Ali ozbiljno. E ne, ali ozbiljno recite, kakva je pesma? Sjajna. Ne mogu da propustim priliku. Šta to naš svet ovde danas treba da uradi, pitam vas kao majku, pošto ipak ćete vi biti ti koji će brinuti o njemu, neće moći da bude samostalan, nažalost. Šta je to što je dobro, a šta je to što je loše? Šta najviše kritično fali u ovom trenutku svim roditeljima dece sa Downovim sindromom u Srbiji? Pa, najviše što fali, znači koliko god je krivo društvo i mi roditelji smo malo čudni, onako, to moram da kažem. U tom smislu, kako vam kažem, što kad vam se desi ta situacija, vi ste ljuti na ceo svet. Naravno. I vi mislite da je vama neko nešto dužan. Niko vam ništa nije dužan, znači to je vaše dete i vaša borba. Znači, i da bi nešto prvo promenili, mi kao roditelji moramo da se menjamo. Znači, moramo da tražimo ono što je dobro za naše dete. Znači, svako... Ali mi se osjećamo dužno. Mi smo nikakvo društvo ako ne pomognemo kategorijama kojima je pomoć potrebna. Ali kako kažem, društvo sad dosta se promenilo. Jeste? Jeste. Stanite sad ovde pa ćemo o društvu kako se promenilo. Svaka pesma je dobra. Ali ozbiljno ti kažem. Ne ozbiljno. Evo na primer. Ajde, moja sreća. Ja sam srećan kad sam dobar. Sreća je kad si veseo. I kad si pažljiv, sreće je kad vodiš računa o sebi i drugima, onda sam jako srećan i ponosan. Dan. Ujutru, kad oči otvorim, prvo se nasmejem novom danu, ustanem, pidžamu svučem i nešto lepo obučem, izađem na ulicu, kog sretnem, dobrim danom pozdravim i svojim putem dalje
nastavi. Divno, koliko topline i dobrote. E sad nastavite o društvu. Društvo je napredovalo. Jeste, napredovalo je, znači, samom pojavom raznih radnih centara gde oni borave, gde imaju svoje aktivnosti. U sklopu tih radnih centra oni izlaze, imaju svoje dane kad prodaju bazare. Kada izlaze na ulicu i prodaju sve te svoje radove. Znači svakog dana vi u njihov radni centar, on je konkretno radni... Gde je to? Kako možemo da odemo? Da, on je u radni centar na pola puta sada u Pančevu. Znači vi svakog dana možete da odete u taj radni centar gde su izloženi njihovi radovi. To su dekupaži, neke perlice, narukvice gde vi možete da kupite. Ali, znači, to je svakog dana, oni su zajedno u svojoj grupi sa svojim asistentom. I koliko god da mi pričamo o inkluziji, po meni to nije inkluzija. Nije, naravno da nije. Po meni je inkluzija, znači izborili smo se sada, Zvuci srce u Beogradu. Kafić, gde su oni svakog dana... Šta je to? To je Deće srce. Sa njima idem redovno kad me zovu na kampove. Aha, i šta tamo radite? Pa tamo idemo, kad se skupimo, to je naša neka vikendisa. Pa obilazimo tu našu vikendisu, to mesto se zovu Gajevi. Gajevi, ok. Gajevi, da. I odlazimo mi tamo, ono kad se dogovorimo, i lepo je tamo, to je jedna planina, čistina, lepota u stvari, što bi se ceo svet mogao tamo da bude i da boravi. Ali nekako ne nalazi vremena za to. Gledaj šta sam ja sad vidio. Ja ću umjesto tebe. Prvo, posvetio si jednu pesmu Majci. Jeste. Jeste. Kad si napisao, jesi odmah pročito ili si malo... Pa, Boga mi, jes. Onako, kako kad. Ali noću šikam i ja neki put. E, gledaj šta kažem. Moja majka ima oči plave. I ona prati korake moje. Kad sam tužan, ona me teši, a kad sam srećan, ona se smeši. Ona je tu za potrebe moje i ja se trudim da ona bude dobre volje. Moja mama ima kosu zlatne boje i ona mene najviše vole. Još jednom čestitke. Svaka čast, da ti kažem, ova tvoja knjiga zaslužuje i mnogo više. Nemoj da odustaneš od toga da upoznaš ljude. Ne, pišem i dalje pišem. Sad će da bude i sljedeća zbirka. Što bude sljedeća zbirka pesama. Sad sam eto napisao sam pola sveske tih pesama. Eto, polako se i to završava. Polako, pola sveske. To je ozbiljna produkcija. Možda vidimo šta dalje. Znaš kako šta dalje? Da te ja ovako nekako da napravimo jedno, da ti kad to budeš pri kraju, opet dođeš kod nas. A mi pozovemo neke glumce ovde. Viš, ovo je glumica. Pa onda to pročitamo, pa to se negde zakači, pa to nekako više izazvuči u ovom svetu. Bilo bi lepo. Mi hoćemo sigurno. Šta bi poručio ovim našim sugrađanima koje srećeš i ovako? Šta treba da znaju kada se sretnu sa nekim koje to tako lepo piše iz tvog je sveta, iz te grupe ljudi koji žele da... Da me pamte. Da te pamte. Da me pamte onako i nekako bi im rekao da pišu i srcem i dušom. Da. Da li je umetnik? Žad me pitaš, već sam ti sve rekao u predstavi. Tako ti je on sve rekao u pesmi. Pitaš da ti podcrtava čovek umetnik. Tako je. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama. Ja se nadam da smo i ovim gostovanjem popričali lepo sa talentovanim ljudima pre svega. Idemo na jednu muzičku numeru, a potom nam dolaze i ljudi koji hoće da također kao ti, oni su umetnici, ovi što će sada ih sretneš. Ti si pisac, a oni glume, ti je napisao knjigu, oni pričaju na ovoj predstavi i tako mi pričamo samo sa talentovanim ljudima. Tebi puno hvala što si danas bio sa nama ovdje. Hvala vama. Vidimo se opet. Eto. Vidimo se, naravno. Hvala. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.